boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle Way to ZSW. Imam konačno igrao Malphite na 70 epizoda, tako da Odisej Malphite, mnogo broken skin, vidite kakvi sam bre. Ljudi, 70 epizoda Jungle Way to Z epizode samo idu, svaki dan po dve, mnogo se radi, mnogo se hasluje, tako da svaki dan dve epizode do kraja oktobra, jer sam mnogo lud, realno mnogo sam lud i vi ste ludi zato što gledate više nego ikad Jungle Way to Z, tako da hvala vam ljudi od srca, tako da evo ga ovdje, prošli game kako smo i sabili, igrao sam Malka, ja full moment speed Malka, možda kad je stala na trenutak, snimam mnogo epizoda svakog dana. Tako da, igrali smo full moment speed Malka, pokidali smo game, imali smo 900 moment speeda. Evo su runi masteri za ovaj game, ljudi igramo Electrocute, Malphite-a. Ima da van shotamo ljude sve, smanjujemo cooldown ultu, tako nijemo im presence of mind. Ultimate Hunter, tako da hajde mi da krenemo ovu epizodu i da izgrimimo jako. Startovat ću je. Ne znam mi je najbolje, ali znam da ću smanjiti attack speed red buffu, tako će manje da mudra. Možda bi W start bilo bolje, ali ne vezi, imamo leash svakako. I da sam pogrešio, nisam mnogo pogrešio, sljedeća magija je W sigurno. Tako da radimo red buff, 3 kampa, treba nam 6. level što pre. Tako da ljudi, sada u ovoj epizodi Jungle Way to Z ću vam pokazivati šta znači power farmovanje. Znači, kada želite da radite power farmovanje, kada jurite samo da najbolje što možete čistite kampove i da što pre uzmete što više experience-a, tako da ljudi, ova epizoda je posvećena power farmovanju jer igramo heroja koji na 6. levelu šta? Postaje tata. Znači na 6. levelu ćemo ćemo da idemo full AP, imat ću 1000 AP ako bude trajao drugo game, samo ćemo da im bacam jedan one shot. Tako da ljudi, radimo red, radimo goleme, posle toga idemo na raptore, to su ta 3 kampa, dobit ćemo level 3, what the fuck? Što radi ovaj lik ovdje? Okej, on imao šta, on imao red buff i blue buff, ako se ja ne varam. Ako sam dobro video. A možda sam i loše video, sigurno ne znam šta radi on tu. Ja hoću da power farmujem, gdje se bijete svi 24-7, ja poštujem sam, znam da raptore nije odradio. Mislim, ja bi sad mogao da odim u njegovu džunglu da odradim njegove raptore, ali ja ću ostane pri tome da vam pokažem power farmovanje. Tako da ono, znamo sada kada smo odradili red i onda odradili goleme da nam se spawnuju. On imao samo blue buff, aha, on imao blue grump, okej. Znači, kada smo odradili red pa goleme, znamo da će nam se spawnovati golemi ponovo negde oko, on je tu jebote, negde oko 4.30, gore, dole, zavisnosti koliko heroja igrati, koliko brzo ste odradili, či gore, dole se spawnuje tada. On je pogodio blue buff bre na ovome, on radi moj blue. Šta radim ja, ja sam bio u fazonu da nemam blue buff, on radi moj blue. Zalagao sam na sekund. Ja mogu da gubim? Ja sam zalagao, mozak mi je zalagao na sekund, bio sam fazon, čekaj, moj blue buff je zapravo tu. Šta radim ljudi, bugujem. Okej, ovo nije baš išlo tačno onako kako sam želao, ali svakako odradili smo ovo sve što bi se tako nekako i odradilo. Maksujemo Q, s obzirom ću da idem na AP build. Radimo ovo i backujem se, idem odmah na goleme i čistim ponovo od bota ka topu i dobit ćemo 6. level. Znači, uzeli smo krabicu, uzeli smo full od bota ka topu, spawnovali su se golemi ponovo. Sad, pošto kasno se resetujem, mogu da odem i da odradim raptore pa goleme, ja ako hoću da gankujem botlane, ili mogu da radim goleme pa raptore pa da nastavim da radim vukovi ili da gankujem mid. Tako da mi ćemo se odlučiti za full one shot, ovo, i idemo da radimo ovo. 6. level kreće insane previ, ali to vam je osnova power farmovanja. Znači, radite kampove na respawnu, najbolji petting je uvek od red buffa ka golemima raptorima, s obzirom da su golemi najjači kamp i daju najviše experience, ali ovo nije edukativni Jungle Way to Z, nego ovo da se zabavljamo, tako da rock solid kamen ide ka 6. levelu, tako da ću da vam ubrzam malo kako čistim džunglu i onda ljudi idemo da bacamo ulti. Samo sačekam malkice. To.
Ajmo, Maganica, Maganica mene navata, on mene mogu da okrenu smo ubiti. Dođi, to je jedan. Okej, okay, to je dva. Joj, a bacio sam u kju, nema veze bre, reši. Shut down, ali pa ovaj, kakav vratar, ne veze, više gorda za mene. Ranje sam bio nepotreban. Šta radi ovaj ovdje? Mi trebamo da skinemo spell shield, brate. Spell shield mora da mu padne. Call me Malphite God! Ovo smo ih usrali, bre! Selide, reš! Ljudi, ako niste opalite, taj like, idemo dva soma, dva somića. Pet, alo, prasine trolluješ, dva somića trebaju da popuju ovdje. Idemo dva somića. Lajkova, svaki jungle ATZ na kraju serijala mora da ima dva soma lajkova, tako da ako niste gledali neku epizodu, odgledajte, lupite lajk. Ovo je 70. epizoda, tako da ljudi idemo samo jako. Ima 140 i nešto. Inače, morao sam da dođem prošli Champion Select, kako smo 1-1 u promociji, iako tehnički bi trebali da smo 1-0. Ovaj game verujem da dobijamo i onda nam samo jedan game fali, sljedeći epizoda će biti ulazak u Diamond. Ne znam ni šta igram sljedeću epizodu, ali nemoj se. Pa, ne jebo. Nije mogu ulti za ovog, jeb ga, moram da ga ulti. Htio sam da ultujem ove gore, znate? Ali sam htio da vidim kako ću da uredim i šta ću da uredim s ovim linkom. Ja bi došao da mu bacim Q, ali se plašim da će da me okrene i da mu ubije iz basic-a. Jo. Nema veze, Akali! Ne, umbila me bre, kutka, ali ne veze, to je beti stak bre! Jasu? Jasu? Ale dobro, jasno, ništa, idemo na mid da ga ulučamo. Spreman sam da ga nadigram. A dođi na mid! Nemoj da ideš po ove. A dođi na mid! Okej, sad ćemo se okrenemo na njega. Samo da nam dođe Q. A mogu sam se okrenem i bez Q. I ja sam mrtvo. Ali smo mu narupali šamare barem. Jedan. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Zovite me Mađioničarem. A gdje ćete bez... Sad ja sam mogao flashom to. Okej. Imam ult, 5 sekundi. 5 sekundi. Čekamo da budu grupisani. A Jin i ovaj kako se zove, Yasuo. Okej, ništa. Igram se previše sa životom. Koji Yasuo? Gdje je Yasuo? Ajde, grupisi se, Jhinne, sa nekim hoću se flash ultujem. Ajde, neko da ti priđe, brate moj. Mili, samo neko da ti priđe. O, o, dovoljno su blizu? Nisu, više nisu. Kakav gameplay, ljudi, a? A, ga rešavam iz jednog klika. Dođi, dođi, dođi ko tatka. Dođi ko tatka. You have slain an enemy. Ult ponovo za 50 sekundi. Ko je sljedeći bre? GG. Koja epizoda? Selide, reši. Crazy Rock dobar grmi i dalje ljudi. Šta da vam kažem, svaka epizoda mora da se izgrmi. Još jedan game smo do Diamonda na Jungle ATZ. Ko bi rekao 70? Random heroje u džungli. Toga ne znam koliko je bilo džanglera, koliko nije, provjerit ću, moklikit ću na story. Ako niste, obavezno me zapratite na Instagramu, evo ga ovdje, @pentaim. Kada vi napravite neki dobar play, kada me gledate i to. Tako da zapratite brata, imaju neke cool sličice. Daćemo GGVL play, a... Daughter? Ovo Daughter? Nije ovo Daughter. Dobro? Može ja sam... Nemojte da mi isprozirate ako ne znam svoj Daughter.
mislim da... Ako ne znači, onda sam se jako, jako, jako spalio. Mislim da ne znači. Mislim da znači, ali... Dajte mi jedan iz Angelsova, ako sam retardiran, ako nije to to. Demi John Solidan, 70. partija, 53 vina, 17 ruzova. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ako se svidjelo, opalite taj like, subscribe-ite se, postavite da ima, idemo na 50k emera do kraja godine. Svaki dan epizoda, 10 sati. 10 sati ujutru, 20 časova uveče. Pratite brata i mi se gledamo već u sljedećoj epizodi kad ulazimo u Diamond. Peace. Rock solid. We'll be right back.